Posle skoro pola godine, centralna gradska ulica Učitelj Milina biće osposobljena za saobraćaj. Za vikend bi trebalo da bude prekrivena asfaltom, a razlog što su se radovi odužili je, prema rečima gradonačelnika Niša, njihova kompleksnost. Zamenjen je kolektor, stavljen je veći kapaciteta. Usput su zamenjene sve instalacije koje su otkrivene prilikom izmene i otvaranja ulice, a evo danas su počelo postavljanje ivičnjaka da bi se u subotu, danas je sreda, u subotu će biti vršeno finalno asfaltiranje i onda će građani ove ulice moći da odahnu od ovih građanskih radova koji su se odužili, malo da budem iskren, trajali su preko 5 meseci. Da li će ovaj novi veći kolektor rešiti problem plavljenja kružnog toka pri svakom malo jačem pljusku, još se ne zna. Ako je ovde problem bio slab kapacitet kolektora, on je rešen ovim proširenjem. Ako je problem bio u tome da su slivnici zapušeni nečim drugim, što ako možda se učini nešto, onda će uraditi to vodovod. Evo, da bi pokazao na koji način brinemo za to, mi smo upravo aplikovali prema pristupnim fondovima Evropske unije za jedno vozilo koje možda se koristi u te svrhe isključivo za otpušivanje zapušene kanalizacije. Znači, ako je to moguće, uradit će to vodovod, a ako nije moguće, onda moramo prvo da identifikujemo koja je vrsta kvara, pa da onda reagujemo. Perišić za proleće najavljuje intenzivniju obnovu niških ulica, pogotovo kada se nakon zime asfalt ošteti, pa će se gde god je to moguće menjati samo njegov habajući sloj.